dan je najznačajniji dan u vremenu, jer deli vreme na ono vreme prerođenja gospoda našeg Isusa Hrista i ono vreme posle rođenja. Zato današnji dan predstavlja i centar ne samo vremena, već i centar istorije, centar života. Mir Boži, Hristo se rodi. Naši gosti danas na ovaj naš veoma lep, značajan, najveseliji naš pravoslavni praznik Protijer Ivan Cvetković, starešina hrama Svete Petke, Mir Boži, Hristo se rodi. Ba, se rodi. Očivane, hvala što ste vremena za naše gledoce, što ste sa nama i ujedno hvala što nam Eto, ispunili želju pa se doveli i vašu porodicu, tačnije kažemo deo porodice. Hvala Bogu, vaša porodica je jako velika. Dakle, ćemo u ovoj misiji govoriti i o značaju porodice. Božić je porodični praznik i ona nas, baš kao i sveta porodica, posjeća na značaj same porodice. S nama gospođa Sanja Cvetković, Hristo se rodi. Važno se rodi. S nama Vladimir i Ksenija. Hristo se rodi. Važno se rodi. Hvala vam što ste danas izvojili vremena, budete sa nama. Još dvoje dece samo su bili sprečene ovde da budu sa nama. Znači, na relepa pravoslavna porodica, hvala vam mnogo što ste danas sa nama. Mi se početak emisije gledamo uh, spot jedan kojim čestitamo naš najradosni praznik pesme. Nastavimo priču o Bošiću. O prvom delu emisije malo više govorit ćemo sa vama o a posle naravno uključit ćemo više i vašu porodicu. ovde da, poro da progovorimo o tome i o značaju same porodice. E, Rođenje gospoda našeg Isusa Hrista, odnosno njegov silazak na zemlju, je potvrda postojanja Boga živoga. E, Činjenica druge religije nemaju svoj susret sa, sa Bogom, a mi imamo. Prvo, zaista ne radi kurtoazije, mora da pokloni vašu uvodu emisiju ovaj, zaista ne znam ovaj, po kom nadahnuću i gde ste ovaj, taj jedan deo lep pronašli svetotački, ali on možda u punoti daje i odgovor na ovo vaše pitanje. Mi ćemo samo možda malo da dublje proradimo i da ovaj, pojasnimo. Iako e, u našim, Bogu hvala, frekventnim vidjenjima i privatnim, da kažem i ovako na televiziji, u gostovanjima, ovaj, spominjemo taj deo da je hrišćanstvo jedina religija gde Bog postoje čovek, uzima plot, uzima telo, postoje jedan od nas, u svemu ravan, u svemu jednak, osim po grehu, zato ni jeste Bog. A i ova digresija oko ovog uvognog dela, jako lepa u smislu uh, te nekategorizacije vremena. Uh, I o tome često pričamo i u propovedima mi sveštenici kada govorimo, vreme za hrišanstvo ne postoji apsolutno kao nikakvo merilo bilo kakve vrednosti. I vreme kategorija pale prirode. U prevodu na jedan bogoslovski, ali potpuno svatih hrišćanski rečnik, treba da shvatimo da je vreme u hrišćanstvu nešto što je apsolutno večno. I vidim i na TikToku i na Facebooku i na Instagramu, jako često kruži onaj isečak iz jednog intervjua njegove svetosti, Blažena uspomene Patriarha Palva, gde on govori o stvari e, i objašnjava kako to vreme funkcioniše i kako se shvata u korpusu ne samo pravoslavlja, nego opšto u korpusu hrišćanstva. Pa ne znam objašnjava, kada već sad kaže tak, a onda mi pretpostavimo da će u nekom budućem hodu opet napraviti onaj hod i reći tak, onaj prošlost, ono budućnost, a suštinski sve se spaje i sjedinju jedinju Zbog toga je kroz božanske naočare monokol, kroz božanske oči, ako možemo tako da kroz te neki antropomorfizam, manifestujemo i objasnimo, sve jeste jedan trenutak sadašnjosti. I sve se gleda kao jedan tren, sve se gleda kao jedan momenat i sve se meri kroz datog onoga čega živimo. E pitanje je samo to, čega živimo na kakav ćemo ga način proživeti i živeti. I ja bih se malo sprespojio na temu Božića, jer je apsolutno vezano i za to, kategorija rođenja je vezana za kategoriju smrti. Zbog toga hrišanstvo odvaj kada, pa i na temu je ortološko kada objašnjavamo objasnja, termin pojave u stvari praznovanja Božića, jer se on ne praznuje ni prvih godina, ni prvih dekada, čak ni prvih vekova hrišanstva, je da su hrišćani shvatali da je ređenje po telu nešto što je manje bitno od rođenja za večnost, u stvari opet za tu palu kategoriju čoveka jeste smrt. Pa kad prozovemo praznike različitih svetitelja, u jako malom broju, konkretno možda za samo svetog Jovana Krstitelja imao praznik rođenja, ostalo su sve datomi njihove smrti, jer crkva uči da je smrt rođenje za večnost, a rođenje po telu je nešto što je potpuno privremeno da smo podstanari, stanari, privremeni žitelji stvarnosti ove zemlje. I zbog toga kada objašnjavamo sve to da Bog postoje jedan od nas, da se sad vratimo na tematiku pitanja i uopšte objašnjenja Božeće i kategorije vremena, vi imate da je hrišanstvo kao jedinu religiju da je Bog postoje čovek, da u večnosti otac rađa sina, jedan svojevedesni paradoks, jer na zemlji je majka ta koja nosi i rađa, U tom večnom rađanju sina, naravno, ne postoji ni devet meseci, ni kategorija trudnoće, blagoslovenog stanja. To je nešto što je to jedno misterion tajnstvo božanskog postojanja, sinergije postojanja, večnog postojanja Svete Torajce. Kako što otac u večnosti rađa sina, u vremenu je rođen od majke. A opet po raznoraznim i o tome ćemo dosta pričati starozavesnim proročanstvima, da se to nije tek tako desilo i ne najavljeno i slučajno da u jednoj datosti vremena, kada dođe punoće vremena, kako kaže jedan od evanđelista, dakle, Bog postaje čovek, opet ponavljam, uzima telo, uzima plot i postaje ravan nama, opet ponavljam, u svemu identično, osim po grehu. I on biva beba, on biva detence, on biva momčić, On biva čovek u zralim godinama, kao Bog, nemajući nikakav, da kažem, osjećaj u smislu bračnosti, jer On jeste Bog od večnosti. Nije taj koji stvara svoju porodicu, ali se svim ostalim fiziološkim potrebama u Svetom pismu, ne znam, čak i imamo da gospod osjeća jedan svevrsni blagi gnev na trgovcu u hramu, ima fiziološku potrebu da je gladan, ima fiziološku potrebu da plače, na grobu zapečećenom pravednog Lazara i sve ostale stvari koje potpuno prate fiziologiju jednog čoveka. Ali opet ponavljam, u njemu, u istoj varijanti, nećemo biti doketi ili bilo kakvi jeretici prvih i ostalih vekova hrišćanstva, ravnomerno i ravnopravno učestvuje i čovečanska i božanska priroda. Hvala vam na lepom objašnjenju. A očivana, a zašto je Bog poslao svog sina? na zemlju. U svakom slučaju, to je jedno odlično pitanje. I o tome smo podavno, možda pre par godina, možda malo ovako i podrobnije objašnjavali. Sada možda zbog ovaj vremene, ta smo pričali koji drugoj temi koja je usko bila zavezana za to, ali u kontekstu Božića, je bi tu ponajpre odgovorio na pitanje u jednoj kategoriji opet palosti. Znači da se u Hristu, makar to je jedna crkvena himnologija, himnografija, crkveno pesništvo... Caki freskoslikarstvo nam govori isto dosta o tome da je Hristos novi Adam, da je usled onoga što je greh doneo u svet, bilo po zakonu nužnosti apsolutno predodređeno, ne kao sudbina, ne kao predestinacija, ne govorim u tom kontekstu, da Bog dođe i da uzme sve grehe svih onih generacija kolena starozavetnih, kako oni koji su pripadali korpusu Starog Zaveta u smislu bogoizabranog judejskog naroda, tako i uopšte, kaže se crkveno-slovenska reči, jezičnika, ne zna božaca, mnogo božahsa. Ukupno sav korpus ljudskog roda čovečanstva. Dakle, ono sve što je bila naslada greha je bilo kroz jedan dolazak samoga gospoda i kroz reči svetoga proroka Isaje koje mi koristimo jako često u crkvenom bogosloženju, da On je uzao sve grehe ovoga sveta. Sve naše grehe je poneo na svojim plećima. Jer sad se javio drugo pitanje. Jedan malo, ajde da kažem, uzvišeniji stepen bogoslovlja. Da li bi gospod došao, da li bi Bog otac poslao svoga sina jedinorodnog ovaj svet, da nije bilo greha? Apsolutno da. Apsolutno da, jer je tako bilo u jednoj tajnstvu domostruja spasenja, pravečni savet Svete Trojice da Gospod dođe u telu da bi se pokazalo gde je mesto čovečavanske prirode i da Bog u kompletnom jednom, ajde kažem, domostroju, jednoj paleti stvaranja svega onoga i slovesnih i beslovesnih sila, govorim dakle, zemlja, kamen, vatra, praistorijski elementi koji se spominju i kod mnogobožaca, živi svet, flora, fauna, čovečanstvo i čovek, kao jedino inteligentno i slovesno biće ovoga sveta, je u stvari kao kruna stvaranja od gospoda prepoznata da gospod pokaže tu jednu simbiozu i to jedno čovekoljublje, jako česta reč u bogosluženom pesništvu, da je Bog čovekoljubac, da je to onaj koji voli ljudski rod, Bog upravo postaje jedan od nas, odnosno, opet da ne, ne ponavljam tu jednu, ovaj, pretvorit će se u frazu, U svemu apsolutno čovek. To je mnogo bitno, zato to i često ponavljam. Ne da nas to krasi i razlikuje svih ostalih religija. Ja verujem da to daje u stvari ne samo jedan lični pečat hrišćanstvu, nego to daje jednu, neće biti gorodost, da jednu supremaciju hrišćanstva u odnosu na sve ostale vere, ideologije, gnostičke, teosovske, bilo kakve pravce filozofske, to sam spomenuo, bilo kakve ideologije, bilo kakva učenja, gde vi imate da je z jedne konkretne ljudske ljubavi Bog postaje dokučiv do čoveka u svakom smislu osim u suštini. U svakoj drugoj religiji Boga poistovećujete sa kućnim pragom, sa vetrom, sa drvećem, panteizam, sa suncem, sa bilo čime drugim, Neće biti nikakvo omalovažavanje, konstatacija jedna, zato su potrebni teološki disputi, ja poštujem zaista sve vere, kod braće, islamista, muslimana, Bog je nesaznajan. Mi ga saznaju samo preko njegovog poslanika, proroka ovaj, Muhameda. Allah je nešto što je nedokučivo, imaginarno, da čovek može to samo da zamišlja u nekom vidu svoje kontemplacije. Kod hinduista, kod budista, da to više, više liči kod hinduista na neke bilo kakve panteističke pravce, svetih krava i ostalih. Kod budizma je jedan splet ljudskih filosofija i mudrosti. A hrišćanstvo daje da najkristalniji, kao dijamant, oblik toga da Bog silazi i dolazi među nas i postaje jedan od nas na taj način projavivši jednu svoju ogromnu ljubav prema celokupnoj tvorevini koju je on stvorio, a posebno prema ljudskom rodu. I nemojmo da imamo sada, i to je tema, nećemo skakati, nećemo ulaziti uh, u neke raznorazne, uh, ne znam, kosmičke stvari, razmišljanja, naučno-fantastička, science fiction, što bi se reklo na engleskom. Mi nećemo poreći, i to ne znamo, da li postoje druge galaksije života i stvarnosti, koji je Bog postavio, ustrojio na sličan i stovetan bilo kakav način. To je nešto što je tajna božanskog stvaranja. Da li postoji neki stovetan čovek u nekoj drugoj galaksiji? Da ga Bog na isti način voli kao što voli nas kao ljude? U to nećemo ulaziti. Ali u svakom slučaju, ono što je saznajeno, opipljivo za nas, je opet ponavljam da je Bog sišao, uslovno rečeno sišao, opet kao što nema ni vremena, da ne novu temu hrišćanstvu, ne postoji ni geografija, ni kao prostor, kao bilo kakva odrednica. Geografija za hrišćanstvo je u stvari stanje čovekovog duha. I o tome možemo mnogo da pričamo. Zbog toga kada govorimo o kategorijama, to često spominjem i kada se ovde viđemo i gostujemo o kategorijama raja i pakla, neće biti sad i ovaj veliki praznik da se toga spomenemo. Niti raj, niti pakao nisu nikakva mesta, prostori, geografske odrednice to je stanje čovekovog duha. To je čovek kada svaki dan napravi božić mali, kada mu svaki dan bude kao ovaj dan u koji se susrećemo, badnji dan, božić, pa sve ono što sledi. Svaki dan je čoveku radost, svaki dan je čoveku dar života i svaki dan je čoveku praznik. I kada nosi drva, i kada radi na postup teške fizičke radove, I kada sedi u nekom restoranu, pijucka neko piće koje mu daje nek, neki odušak, telu, neki prijatelj razgovor koji mi sada vodimo. Sve su to neke stvari koje ćemo istovetno prihvatati kao praznik, kao praznik stanja onoga čega nosimo da se prihvatamo sa radošću. I kada je neki fizički rad, to je bila moja parabola i želja da preosnim, bilo kakav koji nam neće prijati toliko telu, ali će nam doneti radost duha. Neko će imati ajmo starovremski, neku vajdu od toga. Nekom ćemo spremiti drva, nekom ćemo napraviti neku bilo kakvu upotrebnu vrednost. Što bi rekli ovi preko televizije neki BDP. Ali će u svakom slučaju i kroz rad, i kroz odmor, i kroz sabranje bilo kog tipa, život biti prihvatan kao jedan praznični dar, kao manifestacija onoga što samo Hristos na ovaj dan svojim rođenjem može da osmisli čoveku njegovim rođendanom i njegovim životom. I prema što uključim se porodicu sad u priču, isto još jedno pitanje za vas. Um, Osim što smo imali ovde na zemlji Boga živoga, što je bio ovde, a, takođe sve ono što su stari proro, starozavetni proroci prorokovali, znači što je prorokovalo u starom zavetu, sve to, se, sve to je to potvrdio i novi zavet. Jednostavno, kako su je oni rekli, tako je sve kasnije to i bilo. Upravo zbog toga, tu su najbolje reči iz liturgije Svetog Vasilija Velikoga, U, u anaforiju kanona Evharistije, da imamo jednu potpunu <coughs> oprostite, gradaciju, objašnjenje. Pa ne znam, ne biva, i mislim da sam to spomenuo još na početku ovog današnjeg našeg druženja, sve odjednom, da Bog tek odjednom dolazi. Sve što Bog čini sa čovekom, to znamo iz, primer, iz primera svakodnevnog života. Bog priprema čoveka. Pa post je priprema koji nas uvodi u svaki veći praznik. Neki manji bol je priprema, ne do Bogu neku težu bolest. Oni koji su je nekada nosili znaju kako to funkcioniše. I najteže bolesti se identifikuju sa nekim malim simbolima i znacima koji je telo kao nedostatak počinje da nosi. E na taj način, kao što Bog dolazi na ovaj svet, ne dolazi odjednom. Pa imamo neke najbliže, one koji su bili, svetoga Jovana, koji je most duga starog i novog zaveta. Prorok. Proroke, sudije, praoce, oce, to su pripremne nedelje koje su nas doveli dovele ovaj praznik. Nedelja otaca i praotaca po, te, po telu. Nešto ćemo sigurno reći i o detincima, matericama, ovaj, očevima. Dakle, jedna manifestacija porodice koja nas uvodi u praznik Božića, onome o čemu vi često pričate, da se kroz ovaj praznik najkristalnije pak projavljuje jedna snaga porodice i onih elementarnih. Nećemo čak staviti to ni u jedan, ajde to gledamo kroz ovo svetski, uži format hrišćanstva. Stavimo to kroz format svih religija ovoga sveta, celokupno hrišćanstvo. Stavimo format ateizma. I kod ateiste je porodica svoj mrsti vid hrišćanstva ako ne svetinje, da ga nazovemo u tom enohričskom delu, je ono vid uh, velikog poštovanja, negovanja, gajenja. Tako da sve ovo o čemu možemo pričati, kontekst Božića je kao jedna reka koja pred utoku u mor ili okean ima bukvalno stotinak delti. I u toj delti imamo rukavce. I ti rukavci mogu biti i ovaj historiografski, i ovaj porodični, i onaj vrednostni u smislu tradicionalnog verosti, u smislu običaja, svega onoga što ovaj praznik kao jedna svevrstna sublimacija, onoga što nosi, i tu ćemo biti iskreni, kao svevrstno i mnogobožačko nasledđe, posebno u tom običajnom delu, o tome će više ovako da kažem porodica, da, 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 nego u onom, da kažem, bogoslovskom, teološkom, akademskom, kabinetskom delu, koji više pripada, ajde kažem, meni kao eksprofesor i sada svešteniku, ovaj, uh, možemo zaista mnogo govoriti. I, I toga se trebamo dotaći. Svuda da imate tu jednu veliku paletu i tu jednu široku, sveobuhvatnu deltu, dolazi do neke svojevrsne, preteška reč, zloupotreba, ali jedne degradacije gde se zaista i ličnosti koje se vežu, vezuju i kroz Svetoga Nikolu, Božeć Batu, uh, su komercijalizovane. I, I sam Božeć zapadnog tipa, u smislu onoga što ga vidimo kroz reklame, mnogo je komercijalizovan. Nekako se pogodilo ovaj, ove godine da sam na Božić po novom kalendaru koji su prihvatili neki pravoslavni narodi, koji nije samo ovaj vezan za rimokatolički svet. Konkretno, ne znam, Grci, e, Bugari, Rumuni, sam se zatekao u Solunu. I nije to razočaranje. Uopšte, nije taj fora pričnici, ja nemam ni godine da se u nešto razočaravam. Ovaj, već dosta toga i viđeno i doživljeno. Ali jedan vid možda m, malog, malo, jedna mala strelica me je pogodila u srce. Božićna liturgija Crkva Svetoga Dimitrija, poluprazna. Uh, pre toga badnje veče, Christmas Eve, Hristugina, oni kažu rođenje Hristovo, pravoslavna Grčka, ne govorimo dakle o Francuskoj, ne govorimo o Nemačkoj, ovaj, sa kompletnim nasledđem protestantizma, luterana, kalvinista, švajcarska, sve to ostalo što je vezano. Znači, govorimo o nečemu što je nama jako blisko. Vidite neku bukvalno žurku, vidite neki stage, vidite neku binu, ovaj DJ, govorimo o Aristotelovom trgu. I ne želim sad da ovo pretvorimo neko lamentovanje, ali želim da vam dam jednu iskrenu sliku onoga što vidimo u, u narodu od koga smo mi prihvatili i primili hrišćanstvo. U, jer naše hrišćanstvo je helensko hrišćanstvo. Koliko god da je ruski uticaj veliki kroz prevod Četa Mineja, sve, Svetog Dimitra Rostovskog, kroz e, svih ostalih bogoslužbenih, pogotovo mi ovaj sa Juga Srbije smo mnogo vezani za, za taj vizantijski tip hrišćanstva. E vi sada vidite tamo da ovaj kompletno taj jedan veliki, ogroman impakt, uticaj tog jednog zapadnog krila ovaj čini da su nam, nažalost, tamo, ovde, Bogu hvale, tu ću biti iskren i ponosan na naš narod i na sveštenstvo i na verne, crkve ostaju poluprazne, a da se trgovi pune, nisam ni protiv toga, ali da ti ljudi sa trga u ono vreme naznačeno dođu i u crkvu. I da se na trgu adekvatno ponašaju u duhu onoga što prethodi Božiću. Da se posti, da se ponašamo u nekim makar konvencionalnim okvirima, hajmo to tako da nazovemo nećemo lamentovati, radićemo se po prazniku, ali definitivno ta komercijalizacija na iskreno moju veliku radost, ja sam ubeđen jer je taj dan, ta jedna žica možda koja iritira zapadni svet, ovaj u ovom smislu možda dobra strana naše srpske, ovaj prirode da smo nekako tvrdovrati, da ne dozvolimo da nešto što uh, ne možemo da prihvatimo na naše grudi ili da neku kapu koja nije skrojena za našu glavu, ne želimo da je stavimo. Jednostavno, nije naša veličina, nije naš saiz, nije naš oblik. Nešto nas čini ružnim ili lepšim. Jednostavno, ne možemo da je nataknemo. Ajde tu u nekoj paraboli. I to je nešto što mene lišo raduje. I mislim makar da kroz veličinu ovih velikih, najvećih praznika, kao što je Vaskrs kroz sve što prati post, veliki petak, veliki subota, kao što je ovaj praznik o kome govorimo i koga sada proživljavamo, Božić, pripremne nedelje, detinci, materice, oci, pa ono što sledi, Vasilije veliki obrezanje, odnosno takozvana Srpska Nova godina, bogojavljenje, krštenje, sveti Jovan, sveti Sava, nešto što nam niko nikada ne samo neće oduzeti, nego verujem u jednoj esenciji čak i u tom nekom spoljašnjem obliku i manifestaciji neće moći da naruši na onaj način kako vekovima kod nas traje. Hvala vam lepim rečima. Ja Sada malo da uključimo i porodicu, kad budemo govoriti o tim pripremnim nedeljama. Prvo ćemo o Kseniju da zamolimo, da dođemo lepu pesmu. Ti si nam pripremila pesmu, je li tako? Da, da. Koji si nam pesmicu pripremila da nam ulepšeš ovaj lep dan? Božić. Boži, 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 boži. boži, to je baš pesma karakteristična, da kažemo, za Božić i veoma lepo. Hoćeš nam malo odpevaš onda? I have this all the way. Božić, Božić, blagý dan, blago Hrista rodjen dan. Božić, Božić, svetlý dan, sa svetlošťu oba sjan. Božić, Božić, svetlý dan, sa svetlošťu oba sjan. Dieva Hrista rodila Felenama povila U pećini Hristo spi Sveta djeva nad njim dim. U pećini Hristo spi Sveta djeva nad njim bi Slama lepo miriše

angelis se bastille maya, michelle, vesel te sel sinoches, nexis cristos, pas, vesel te sel sinoches, nexis lavi christos, pas. Veseltes, ers, Bravo, ovo baš za aplauz jedan. Toliko je lepa, hvala ti mnogo. Ovo je, kažem, i najljepše kada deca tako nešto um, na svoj način dožive, kada otpevaju, kada nešto ispričaju, to je i najljepši način za praznik. Sad moram prvo mamu da pitam. Uh, detinci, materice, očevi, uh, kako se k'o vas to obeleža? To su dani koji prethode, u stvari nedelje koje prethode samom Božiću. Pa, uh, naravno, to su praznici koji kojima se zaista i kao porodica i sve porodice, verujem, raduju. Mi nekako baš posebno i volimo Božić i dvoje dece su nam sa strani, na strani i onda se tada svi okupimo i detinci, ne znam, možda Ksenija bi mogla da kaže, ona bi volala da ispeče baš o detincima jer to je za njih onako baš posebno, pogotovo za nju je to poseban doživljaj jer se tada sprema onako i da, da mi roditelji ne primetimo da ona krije neke čestitke koje nam pravi pesmice, koje nam piše, poklončić koji kupi, pa je bi mogla ona da ispriča detnicima. Može, ali sam to da kažem da je to mnogo lepo da se deca od mali nauče da treba i da daraju nešto i da daju, ne samo da primaju. Naravno. Deca se uče, to ne divaju osobine da nekome nešto treba sami da smisli da pripreme. Naravno, ja mogu samo da, da se nadovežem da. i na priču da. uh, suprugovu. Uh, radim u školi, radim sa decom i predajem likovno. Hmm. I mnogo se radujem kada vidim obično pred praznike Nova godina pa crtaju čestitke i onda smo malo to u poslednje vreme priorentisali na Božić. Toliko sam onako presrećna kada sam videla da su deca crtala ne samo da čestitaju Božić, nacrtaju banjak ili baš običaje koje se u njihovoj kući proslavljaju. I to takve neke detalje gde se vidi ta prava porodična ljubav i tradicija koja je u stvari usađena u našem narodu i koja je negde vekovima prenešena verovatno od bake na deke, pa roditelji, pa roditelji na decu. I odlazak, na, posebno se onako raduju kada idu sa očevima da seku badnjak. To sve crtaju, jer deca su najiskrenija biće, oni ne mogu ništa, svaki detalj primete. Onda, kada vezuju majke, to su isto crtali. Recimo, ja sam im samo rekla da je tema Božić, ali toliko detalja su oni nacrtali, eto, i za detenice, i za materice, i za očeve. I naravno, sam praznik Božić, kako se prazni u njihovoj kući, baš onako tradicionalno, što u stvari tradicija je očuvala našu veru. I mislim da naše ove generacije i tekako imaju mnogo toga i da nam pokažu da baš treba da osošnemo decu. Da oni sve primete u porodici, apsolutno sve. I to prenesu, evo ja kroz, konkretno kroz svoj predmet vidim, kroz crtež sve što nacrtaju, tačno se vidi. I kako se osjećaju i kako proživljavaju sve to sa mamama i tatama i uopšte u školi i sve. I tako da je mislim da ima nade i za naš narod, za naše srpsku decu, što se tiče te neke tradicije i očuvanja vere. I dosta ima porodica koja odlaze u crkvu, koja poste, koja tako decu vaspitavaju u tom duhu pravoslavnom, tako da, eto, mi ovako kao svešnička porodica, to je negde svojstveno, ali je mnogo lepo kada stvarno vidim takvu decu koja su nekako bogolika, jer su im to roditelji usadili. A je lepo kad vi kao, pro, kao prosvetni radnik da. a, to kod dece nastavite da negujete ili jednostavno a, i objasnite nekoj Naravno. deci koja možda nisu to možda kod kuće da, da nauče. Ne samo i kroz veronauku, dosta dece da. i hvala Bogu uh, ide na veronauku. Ne samo u školi gde radim, evo i kod njih u školi i u ško, našim školama u Nišu. Ali se to i kroz veru učitelja, ali je mnogo lepo kada se vidi da, su to prene, da im se to roditelji, porodice, bake, deke, da im roditelji prenose svu tu veru i tradiciju i onda oni shvataju nije im strano, više ne, ne mogu da sad da se zamisle šta je sad sveti duh. Sve im je to sad primam, shvataju smisao svega. Tako da je, eto, to sam onako negdje imala potrebu da podelim sa vama i da se nadovežem na suprugovu priču kada je rekao kako je tamo u Solunu, a kako kod nas su zaista pune crkve i dosta dece se pričešćuje i hvala Bogu na tome. I, <coughs> i to što vi kažete, preko crteža se mnogo toga se vidi, psiholozi dosta koriste i crteža da bi bili tačno stanje i u kući i deca, sve šta ja, priživljavaju i sve. Oni su imali temu Božić, ali oni su, znači nisam im rekla, oni su crtali kako vezuju majku, kako, stvarno je mnogo lepo i i tako imaju to neki osjećaj humanosti za drugu decu da podele poklone, ne samo u svojoj porodici, nego drugarima, drugaricama i eto, da baš... Baš mi je onako, baš, baš sam imala potrebu da podnosim. Baš nam lepo objasnili. <laughs> Hoćeš da vam sad ti kažeš kako je? <laughs> pa za detinjice, de, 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 Za dete inse roditelji svoje deci vezuju noge, a dete za uzrast trebaju da je na fišu neku pesmu, poljubi ili zagrljaj. A ti što biš omog da pripremiš? Pa, o, o sada ove nedelje, za detinjice, sam roditeljima kupila šalje, pa uh -huh. to je tako moj... A ti jako lepo pevaš, ili odpevaš neku pesmicu za detinjice? Stražiš da pa. to od... O da. Kseniji, da, kada je već tako lepo peva? Pa daj mu, mi tamo u crkvi, hor, deči hor, pa tako peva. Mm. Pa i pa tako pevate? Da. Evo tu i brati, znači, si ti isto, pretpostavljam, uključeni su, detinjice, i tebe vezuju? Pa, pa da, ali najviše Ksenija je zadužena za poklade. Ksenija je odabrala to da bude njeno. <laughs> da, ja, ja je pomažem. Ti pomažem, eto, poma, fino. E sad, ovako, ja opet moram do mame samo, pa vi samo pritržite mi kroz vas zvoje, tu. E, da vidimo kako se e, porodica priprema, e, kako se to badnje veče, pa doćemo posle nam i do Božića. Pa evo, mi konkretno veći, naša vi već, porodica. Vi ste već i banjak, već ste rekli da. da. E, za badnji, badnji dan naravno okitimo badnjak, eto Ksenija je ponovo zadužena, to ona peva pesmice da okiti badnjak sa svojom braćom i sestrom. Odlazimo u crkvu na paljenje badnjaka. Tu imamo taj naš crkveni hor pri crkvi Sveta Petka. Tu deca pevaju. I tamo u crkvi pre paljenja badnjaka isto okite badnjak, što je onako posebna rada za decu. Svu decu iz parohije. A je lepo da što je crkva uključena u celu priču? I crkva, da. porolice, što sve to čini u celinu. Jeste. I posle toga, posle molitve, vratimo se kući. Imamo običaj Tada smo se kod bake i deke svi porodično. I to je onako nešto što je našoj deci ostalo onako usađeno. E, taj baš običaj e, unošenje badnjaka u kuću i e, tada je večera na podu. Baka postavi tako stoljnjak i svu hranu posnu, naravno, na pod i onda ulaze dečaci, momci e, sa badnjakom i eto, pozdravaju, srećno badnje veče. I onda mi joj i tako deka baca orahe po čoškovima kuće. Mm -hmm. I onda sedemo svi na pod i, i posna trpeza, posni pasulj, posna pita. To je to, tada ne, da, nema riba. I česnica. Imamo česnicu i za badnji dan. Isto, to je poseban doživlje za decu da vide ko će da iz, izvuče novčić. I kopeš ne izvuče. Pa, obično, obično ksenija. ksenija. Ne znamo da li se bude najvišta, ali uglavnom Ksenija. Onda se spremamo za Božić. Ujutru je kod nas u kući. Mi slavimo Božić u svojoj kući. Tada kod nas dolaze baka i deka i strici, strina. Isto umesim česnicu. I odemo na Božićnu liturgiju, deca se pričeste, pričestimo se svi, vratimo se kući. Isto je poseban onako, to je neki zaista poseban doživljaj tog trenutka kada smo svi na okupu. I prvo, lomi se Česnica, da vidimo opet ko će da izvuče paricu. Božićni ručak, tad smo svi tako veseli, raspoloženi, nasmejani. Tako, čestite me i drugima Božićni, i familiji celo i tako. To Kažem, Imate četvoro dece, dvoje Četvra, su sad da. ovde, još četiri, imate još dvoje. Da. Znači puna kuća, Puno veselja. Puna kuća i eto tu su, porodično se svi skupimo i baš je puna kuća veselja u bukvalnom smislu. Svi su nekako veseli. Ksenija jeste zadužena za tu neku atmosferu, ali i braća nisu ništa manje tako stiljiva. Baš je onako veseli pe, i pevaju i Svi smo onako posebno raspoloženi, kao i sve porodice. Još što vam kažem, možda što mi pratnike deči vezemo za decu, pa kažemo to je više za decu, su ti praznici. Ali evo imate osmi rad, ali tako se vadim, pa onda imate uh, još veću decu. Uh, da. Gdje su oni isto tako uključeni u sve to, nekako uvek mi praznike vežemo, kažem za decu. Uh, Lepo ako je to ostalo i deci koja, koja rastu pa da budu opet na okupu s porodicom. Da, pa naravno, naravno, to je... To me se posebno kao majka i radujem, što smo negde uspeli, možda ja više, eto kad smo pominjali materice i majke, da, uh -huh. mislim da su majke stup svega. Apsolutno stup svega i da majke mogu sve da podnesu i da nose i to tako treba i da bude. Tu smo da podržimo muževe, ali nekako deca su mnogo ostaljena više na majku i upravo u tom nekom i vaspitavanju što se tiče tih običaja i uopšte odnosa u porodici. Tako dakle, da Baš se radujem što, evo, čerka je najstarija, pa sin, pa matija, pa Vladimir i pa Ksenija, znači dečaci su u sredini. Ali oni su, da, kroz njihovo ovako odrastanje vidimo to što sve dok su bili manji, pa je to delovalo onako možda i toliko ne obraćaju pažnju, a sad vidim upravo tu neku njihovu potrebu da iznenade i nas dvoje, da ne samo nekim poklonom da vam posla, nego uopšte i nekim uspehom svojim i na fakultetu i u školi i uopšte, eto, izborom društva baš onako se trude da, da nam budu nekako prave te zvezde, da budemo ponosni na njih i zaista jesu. Dakle, tako da nisam, da ne bude da ga zvuče skromno, ali stvarno su nam divna deca. Onako, mi, naš trud oko njih se <coughs> vidi se, vidi a i oni se trude da to u stvari jeste pravi dar. Poklončići su bitni, obradujemo se naravno što Ksenija kaže za šolju, ali ta njihova ljubav i pažnja ta njihova. Njiho, da, da, prvo između i... njih koja je tako negde, I, što mnogo i pomognu praznici. I Vaskrs i Božić, i opšte si e, slava, to su sve neke praznici kada se okupljamo, da njima ostaje, kao što i nama dok smo bili mali, ostaje usađeno i to nas održava. Zato sam pomenula deca u školi, jer to su, to su moja lična deca, ali deca u školi su opet deca koja ne, znam, koja ne znam toliko, ali se tačno vide mnogo, hvala Bogu, te porodične dece koja su onako baš rastu u tom pravoslavnom duhu. Znate prvi, Božić je i podsjeća na značaj porodice. Sveta porodica, a, prvo toga, onda porodica kao stub u stvari svakog i yes. društva. Na kraju kraja, nažalost, sada dosta smo da vidimo često i nasilja i kod dece, da. i da. možemo da počnemo za porodice. Što u stvari to pokazuje koliko je bitna porodica, a evo da doprnem samo i značaj majke uopšte za kuću. Uh, nekako mi često uh, možemo da čujemo uh, da kad je u pitanju naša vera, uh, nekako jače mesto i mesto imaju muškarci, a ne žene. Što u stvari kad pogledamo, opšte nije tačno. Žene te kako je u našoj crkvi poštovana, počeo od presvete pogorodice koje se svi molimo i klanjamo, pa onda dalje idemo sa, sa majkama, do toga da majke imaju jedan prelep praznik, materice, dobri očevi imaju očeve ili oce, kako već ko naziva, ali hoću da kažem da postoji praznik jer u jednom trenutku probano je sa danom žena da se zamene materice, ali dan žena je sasvim druga priča, nije vezano za ovo. Tako da su žene i te kako kod nas značajne u našem životu. Pa naravno, da naravno, slažem se sa vama i mislim da, kao što sam i rekla, majka žena je zaista stup uh, i por, stup porodice. Jednostavno, uh, onako jedna dobra majka. Nije samo yes. sada pitanje da je da majka bude nešto previše pokorna, pa to dobra da, nevo, majka je slušat. Ta, ta bliskost koja Jest. se tu održava što je bloko. I u crkvi vidim naša liturgijska zajednica sve te žene koje, nam, koje dolaze u crkvu su apsolutno predane Bogu i na taj način i prenose sve to <coughs> da svojim porodicama i mnogo ima slučajeva gde tako žena krene u crkvu pa onda malo po malo privuče i možda supruga, pa decu, pa na taj način mnogo je lakše i vaspitati decu kada smo... Da, da. Baš ima, evo i kod nas u Svetoj Petri suprug može da po, potvrdi to. Dosta tih bogolikih žena koje su krenule u crkvu, u tim nekim liturgijskim životom i na taj način su svoju decu malo po malo privukle Bogu, supruga i sad to je jedna velika budućnička porodica. Te pesme ovako smo zapostavile tebe, ali to je ženski deo koji više priča. Kad govorimo o Božiću, evo, o Božiću, badnjem danu, šta bi ti istakao? Šta je za tebe najinteresantnije? Pa najprej meni je najinteresantnije kad, paljenje badnjaka. Kada mm -hmm. odemo oko 4-5 uh, uveče, kada osvešteniki uh, najpre dođe mnogo ljudi ispred crkve u porti crkve i pali se badnjak i ši na, narod se okupe oko te varnice i grejemo se tako kad bude hladno ili je uh -huh. re je za da, u tom doba hladni deo godine Mhm uh -huh. a zašto palimo taj badnjak? Da pitamo paziva <laughs> na Ima nekoliko sada to objašnjenja u svakom slučaju ovaj to je nešto što je jedna naslaga onako što je prehrišćanski period primanja ovaj hrišćanstva Um, u svakom slučaju, um, jedna simbolika um, da se svalji o gresi um, i da ostavljamo onoga starog, ogrhovljenog čoveka, staroga dama, punoga greha ovaj, i da se oblačimo u novu blagodat, novog rođenja, odnosno dolazka bogomladenca Hrista. Um, hrast je bio nekad sveto drvo ovaj, u paganskoj religiji. Imamo nešto da je vezano drugi tip tumačenja za praznik, pravljanje sjenica, što je bio praznik od starozavetnih i judeja. U svakom slučaju, ako bismo... To je već ona priča o tim raznoraznim rukavcima koji čine deltu, gde se uliva slikovito ovaj veliki praznik. Mini Božić kao datum ne možemo da vežemo, da li je po starom ili po novom, to mu dođe isto 7 ovaj samo ta jedna reforma kalendara koja se odvila u srednjem veku je to samo napravila razliku od tih 13 dana i o tome možemo da pričamo da će 2100 godine biti godina kada će se opet za jedan dan pomeriti tako da više nećemo imati kad kažemo četvrtost mi moramo oni ultra pravoslavci da bude sedmi e pa 2100 neće biti sedmi biće osmi. Tako dakle, da ovaj ta priča ne pije vodu jer prema izveštajima prema odeljcima prema evanđelskom opisu, pastiri, to je bilo proleće. Znači, božečni period nije bio zimski. To je u stvari ovaj sunce pravde uzeto je, dakle, da bi se u drugi plan stavio mnogobožički praznik nepobedivog sunca, pa prethodne saturnalije koje su prethodile, kako kod Rimljana, tako i kod Grka, kako u rimskom, tako i u helenskom svetu. I Božeć je tu stavljen u frontu toga, da pokaže da je Hristos to nepobedivo sunce pravde, u smislu da je tada taj zimski solsticijum, da je tada sunce, odnosno dnevnica, dnevna svetlost, ovaj, duže traje, do tada su dani sve kraći kraći noći duže. Eo od tih datuma kreće da to bude ovaj duži dan, odnosno da sunce pobeđuje ta, pobeđuje tamu, da, ne znam, vrlina pobeđuje greh, da sve ono što je, uh, uopšte u kategorizaciji onoga što je dobro, pobeđuje sve ono što je zlo. Tako da, u stvari, Božić, gledano po datumu događaja, uopšte nije vezan za taj datum. Znači, to je u stvari jedna kompletna parabola ovoga praznika, kada kroz taj kontekst gledamo šta Božić nosi kao poruku. Ako gledamo kroz, opet, i, i istorijski deo praznika, nekad se Božić zajedno praznovao sa bogojavljenjem. Bogojavljen je, dakle, 19. januara. Kasnije, tek negde od četvrtog veka, ovako otprilike, opet nas tu erotologi uči da pre u zapadnom korpusu Rim i njegova okolina, pa tek onda se širi na istok, se Božić odveja kao samostalni praznik. O tome sam nešto malo rekao na početku emisije, da se tu ne ponavljam, da rani hrišćani nisu toliko davali značaj, pridavali značaj telesnom rođenju, već više jednom duhovnom rođenju, da ne kažem smrti ili ti čak i više krštenju, što je bio u stvari vezano za bogojavljanje datum praznovanja kada se cela sveta trojica projavila. Dakle, ne znam, duh sveti u vidu goluba, gospod sam koji se krštavao, bog otac u vidu glasa i tako dalje. To su već teme makar za one koji dolaze u crkvu široko poznate. Tako dakle, da možemo o tom, ovaj, o čemu ste me pitali, kroz jednu široku paletu da govorimo. Ovo o čemu bi samo možda malo dodao, Zdravina porodice mora da se neguje. Nema nik, e, e, nigde neće moći da postoji ideal. Da postoji ideal, onda bi ovo bio raj, ne bi bilo zemlja. Onda mi bili bili parče raja. Ali kad se stremi ka nekom idealu, kreće se možda od nekih niskih, ne znam, ovaj talasnih dužina, pa se dođe do nekog optimuma, nešto možda što može u datosti vremena da ponese i telo i duh. A onda se izlazi iz optimova pa se kreće lagano po idealu. Suštinski svi ti ljudi koji su u freskopisu svih crkava u žitima svetih su bili obični ljudi. A onda su opet kroz gradaciju svog podviga i života dostigli stepen svetlosti gde da ih je crkva prepoznala i proglasila svetima. Time želim da vam kažem, to je vezano i za porodicu i za porodični život. Nigde nema ideala Zato treba da se stremi tome. A crkva zaista jeste, ako gledamo kroz zemaljske naučere jedna institucija ovaj, koja će biti ta koja nije od ovoga sveta, a živi u ovom svetu jedna luka, oaza, filter, onoga da čovek treba da doživi i da nauči samo ono što je lepo, ono što je vrlinski, ono što je večno, ono što je trajno, I to je ono što je moja supraga sada pričala. I možda je pokazna vežba na porodici prva meta gde treba to da se pogodi taj cilj života. I ta vežba kao, evo ja sam od onih generacije koja je služila vojsku, ne pogađa se uvek u metu. Ne pogađa se čak uvek i u papir mete. Pogadi, promaši se kompletna meta. A onda se pogodi, ne znam, jedinica, dvojka, nekad se pogodi desetka. Desetka se čak i kod najboljih pogađača jako teško pogađa. Sad ovo se govorim slikovi, tu alegoriju, parabolama. I mislim da sam shvatljiv. Ali bitno je da pokušavamo. Bitno je da gađamo. Bitno je da se trudimo. Da onako šiljimo oko. Da život podešavamo i baždarimo na način da bude jedan blagosloveni pokušaj zdravine života. I još nešto makar kroz kontekst života naše porodice. Meni upalo u blagoslov, možda ni ja ne bi toliko na tome insistirao, ovaj, da sam imao mogućnosti da se školujem i da nešto malo ovaj vidim svet. Makar onoga koliko je bilo u nekoj datosti mogućnosti vremena, bili smo i pod sankcijama, pamtimo svi koji smo nekim godinama koje nosimo, i mnogo, mnogo teža vremena. Naša deca možda kroz tu kategoriju života to ne nosi na taj način makar godišta moje dece. Ovaj silno за za vize pored ovima, ali evo najstarija ćer je bila na školovanju ovaj u Budimpešti tamo završila svoju gimnaziju, sad je u Beogradu van svog matičnog doma i grada. Ovaj stari sin ovaj je u Beogradu u bogosloviji peta godina, ovo dvoje su sa nama još u osnovnoj školi. Verem da će oni ako im se pruži mogućnost nekog stipendiranja niko ne živi sjajno ako bi se finansirali iz nekog našeg porodičnog novčanika, to bi bilo jako teško, neizvodivo. Trudit ćemo se mi kao porodica sad da ne iznosim neke naše privatne stvari, da ne, ne, ne ljude ne... Ovaj, tim nek... Želim samo da kažem, kogod je u mogućnosti, neka pruži priliku da vidi jednu drugačiju datost, da vidi jedan šarolik spektar svega onoga, ajmo kroz kontekst ovog praznika, što nosi i samo hrišćanstvo i što nosi ovaj svet. <kuh> a naravno mudar čovek i u tim godinama će biti toliko mudar, a to je ustvarno što će poneti svoje porodice, ako se to stavi na dobre osnove, da skupi samo ono što je nektar. Da skupi samo ono što je zdravo. I o tome sam nekoliko puta pričao o emisijama koje smo imali. Nažalost, nebali broj naših i umnih glava kada je bio poslan od strane porodice, čak od strane stipendista svoje države, išlo i skupljalo mentalitet i učenje ulice. Mislim da se tu potpuno razumemo. Biću i trudim se da u izrazima budem zaista malo ovako u oblandama, da ne budem toliko ogoljen. Nisu išli da sakupe nektar, da sakupe ono što je ne mora da bude ni hrišćanski lepo, neka bude tradicionalno lepo, neka bude savesno lepo, neka bude univerzalno vrlinski lepo. Čak i za ateistički svet, bilo koji, svi razlikujemo šta je dobro, šta je zlo. E, to je nešto što to treba da bude, da kažem, uvek neka intencija da kada čovek, a opet ponavljam, treba da se potrudi svaka porodica da ta, da da neku mogućnost Ta mogućnost ne treba da bude ni van granica. Mi smo dovoljno različiti. Suproga mi je iz Valjeva, drugi mentalitet. Nisu isti kao mi južnjaci, ni temperament, način možda života, razmišljanja, prečani tamo iznad ovaj Dunava, Save, srpski korpus, sada već u drugim državama, u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, uh, Severnoj Makedoniji, Uh, već ogromna dijaspora i rasejanja u dalekim prekeonskim zemljama. Nemali broj mojih paruhijana su sad u Americi, u Australiji. Da ne govorimo način ekonomske migracije, čak i intelektualne u Nemačkoj, Švajcarskoj. Ovaj, ja mislim da ćemo doći jako brzo do tačke da će nam pola nacionalnog korpusa živeti van matice. Evo, rezultati popisa već apsolutno ukazuju na to. I to je tema ove emisije. I to opet nije lamentovanje. Pravimo samo jedan presek onoga što životna datos nosi. Nemojte nekom da se drzne na pamet da misli da ja osuđujem bilo kakav politički, društveni establishment. To je nešto što je datos vremena. Narodi su nestajali. Kada se kaže, ne znam, varvari, varvarin, pa to je bio narod. Ogroman narod. De su silni vizi goti. Gde su silni goti? Neko će reći kroz potomke. Kroz, ne znam, Rumune, Francuze, šta su već sve to? Ajmo da to prihvatimo kao deriva toga. Ali onog u osnovi nema. Znači, ne su, ponavljam, narodi, ne samo države. Evo sad da vidim, opet se pojavlja raznorazne statistike. Tu čovek može da vidi kroz opet kroz te društvene mreže, gde smo često, ja sam priznem, provodim možda i više vremena nego što je potrebno. Koliko je proizvodnja nečega bila u toj zemlji? Pa vidite kako iz decenije, iz godinu u godinu se menjaju mesta, ne znam, raznoraznih uh, društvenih kretanja u svemu. I nemojmo uopšte da se čudimo da život giba, da je život dinamična stvar. I to je ono što Božić nosi kao jednu poruku. Da u tojnoj dinamici života, prihvatamo datost, ali ne da datost saobražava nas, to često isto ponavljam, neću biti dosadan, nego da mi preobražavamo datost kroz jedna hrišćanska merila života. I nemamo da se vadimo da su bila druga vremena. Vremena su apsolutno uvek ista. Drugači su možda okolnosti brzina kretanja. U starom srednjem veku brzina kretanja tehnoloških pronalazak je bila jako spora. Sad imamo to nešto što teče ogromnom brzinom. Koliko imate od aviona do drona? Imate nepunih 100 godina. Da imate sada da neko bukvalno ono što je bilo da deca kada igraju onim džojsticima igrice, da neko sa nekim igricama na par hiljada kilometara gađa nekog u tanjir iz koga jede. I ovo ne pričamo sada u parabolama. Ovo pričamo o realnim stvarima koje nam se dešavaju. To je isto Božić. To je isto Božić. Da ono sve što kroz tehnologiju koje nam je Bog dozvolio da našom slovešnošću mi donosimo ovaj svet, bude čoveku na spasenje, da ne bude čoveku na razorenje i tela i duha, u hrišćanstvu to je apsolutna simbioza. Tu nema nikakvog dualizma. Ako razvojite telo i dušu, telo i duh, tu, tu nema života ne funkcioniše, makar ovde na zemlji, u drugoj stvarnosti, u rajskom podešavanju, to ćemo videti kako izgleda tu, nećemo imati telo. Ali ovome što sada živimo u ovome svetu, to jednostavno tako funkcioniše. E, Božić to treba da donosi. Jedan preobraženi um, zdrav um čoveka sa dobrim željama. A dobre želje počinju iz prvo same ličnosti, sebe samog, onda ono koje ti je najbliži, a to je porodica, onog onda kad se kao koncentrični krugovi, ne znam, kolege, komšiluk, familija, rodbina, koja često nije u istom gradu, ja lično nemam nikoga skoro u ovom gradu, od, ne samo od bliže, nego i od dalje rodbine, osim svoje porodice. Hoću da vam kažem da su to neke stvari koje čovek treba na taj način da prihvata i da ga proživljava, uvek tkajući, kako kaže Sveti Nikolaj, svoje konce za nebo kada praviš tkanje da se vezuješ na nebo, ti nikako nisi... Kako se zove one lutke, ovaj... Ajde, Marino. ja sam ovako preumoran. Ove ovaj marionete koji idu onako. Mi nismo božanske marionete. Bog nas ne vodi na koncima, pa da nam on diktira kako ćemo odigramo, da kako ćemo da pričamo. Naprotiv, čovek je slobodno biće. Ali u svojim koncima na nebo on kroz dobru volju pravi kanale. Pravi te rukavce delte svoga života gde se vezuje za jedan čisti izvor, gde se vezuje za izvorište koje je bistro, koje je zdravo, koje nema amonijak i ono što se desi, evo to nam je bliska prošlost, to preko ih desetak dana da se u piru to desilo, akcident, eksident, kako ćemo to da nazivamo, nesreća, to je nešto što život nosi. Nećemo tražiti ko je kriv, gde je kriv. Nije ni tema emisije. Život i daslu života je to donelo. Ali mi ćemo živjeti na taj način da ćemo to, opet kako kaže ta zapada terminologija, hendlovati. Rukovat ćemo time da živimo da što manje štete nanese. Tako da ćemo živjeti ovaj život da sve što je negativno što manje štete donese, da pravimo neko barijeru, da pravimo neku opnu, da će nećemo ozračiti grehom, a uvek emanirati svetleti svime onima što je onim što je varlina u nas. I mislim da to treba da bude suštinski najveća poruka Božića. Ako nešto drugo bude razvodnjeno, evo ove poruke oko degađenja na Kosovo i Metohije i svega ostalog, kad vi imate da je sve u formatima političke, društvene, sociološke koreknosti, pa vi imate par rečenica gde su krive obe strane, hajmo da ostavimo u konteksti hrišćanskog života. Ne mogu da se odbramim, bombardovan sam grehom. Upalim televizor, vidim sve što je vezano za greh. Pa promeni kanal. Nije na svakom kanalu nešto što je greh. Kad nešto na telefonu ti izađe nije primereno, i to ćeš isto prebaciti se, okrenut ćeš na nešto što će biti primereno. I mnogo je toga primjera, mislim da sam ovde bio potpuno jasan, da Božić ne svedemo na korektnost ovoga života, na komercijalizam, komercijalizaciju, deda mraz, da je kako ćemo da nazovemo, ovoga života, već će to biti nešto što će biti korpus elementarnih hrišćanskih vrlina koje svako treba da nežno, nežno rasađuje gaji i zaliva u bašti svoje duše. I preko što poželimo srećan Božić našim rodicima, slušat ćemo još jednu muzičku numeru, a onda da, da poslušimo čestite. Evo, smo do kraja. Ima toliko još stvari o kojima bi mogli da govorimo. Predivno vreme, ali vreme prolazi, proletelo vreme e, sa oko divnom porodicom. E, Predili ste nam političnu atmosferu ovde. Hvala vam mnogo na tome. Ali evo, da zamolim za kraj i za sve čestitke našim gledalcima. Zamolim oca Ivana, zamolim vas. Kako će otac Ivana umest cele porodice? Možda. Ili hoće neko od vas, kako ste? Pa ne znam. Evo da, ovaj, da ne kardemo od, od praznika ovaj, neka je zaista blagosloveno i od srca blagosloveno sve ono što uh, i ovaj početni mesec ovaj, uh, u krugu godine u ciklusu života ovaj, uh, nosi. Januar pun praznika, krećemo, ga, krećemo ga dakle ovaj, sa, sa badnjim danom, sa, sa Božićem. Nastavit ćemo, dakle na Svetog Vasilije, obrezanje, prethodi Sveti Stefan, drugi dan Božića u stvari sa sabor Presvete Bogorodice, o tome smo često pričali da su ličnosti koje su aktivni delatnici, saučesnici praznika uvek nalepljeni kao praznik ovaj koji će biti na samom nosiocu praznika, dakle ličnost sabora Presvete Bogorodice, sabor Presvete Bogorodice drugi dan Božića, Sveti ovaj arhiđako Stefan, ponavljam se ti Vasilje Veliki, obrezanje gospodnje Srpska Nova godina, zatim ovaj krstovdan, bogojavljenje, sveti Jovan, ovaj najveće rođen od žene, pa naš sveti Sava, isto ga dana je na Грузиска, sveta Nina Gruzijska, zatim sveti apostol ovaj Petar i njegove časne verige, sveti да не veliki, i da ne idemo dalje. Januar možda najhladniji polja, ali najtip, najtopliji u porodici, najtopliji u crkvi i uvek, ali zaista to neće biti fraza jedan poziv, svima vernima u toku januara meseca tražite toplinu srca i ogrejte se u svim našim hramovima, duža su možda bogosluženja, ali je ovaj zaista jedna velika toplina oko srca. Iskoristit ću priliku, ovaj, nije neprimereno, jer to pripada pod uh, našem, našoj, kako bi moderni već krovnoj organizaciji naše crkve, jako lep jedan rad versko-dobrotivnog starateljstva, ustanova koja je zanovljena u našoj eparhiji Dolovskom vladike Arsenija, ovaj jedan veliki humanitarni rad na svim poljima. Svim onima, to je jedan crkveni izraz, potrebiti, znači oni koji iziskuju i traže neki vid potrebe. Dakle, to je jedan korpus, ugroženih porodica, siromašnih porodica, bolesno bolešene dece, bolesnih starih ljudi, opet što bi se kolakvilnom rečnikom reklo, onima koji su na margini društva, nekad koje društvo ili možda čak i zakonodavac ne prepozne kao subjekte, da ne kažem objekte, onima kojima treba pomoći ili u meri na kojima treba pomoći, crkva, pokušava da prepozna te, da kažem, ciljne grupe, opet ne vodeći računa da to budu samo pravoslavni hrišćani, to smo dokazali, svaka ličnost je ikona Božija. Tako da ovaj jedna zaista uh, moja pohvala, lična i jedna podrška iz naše crkve, ja kao starešina crkve i u ime cele porodice naše, tim ljudima koje zaista rade jedan ovaj jako lep i težak posao ti ljudi se najmanje vide. I ti ljudi su bukvalno iz onog iz onih priča o vrednim mravima koji su telo možda sitni, duhom jako veliki koji rade neke velike poslove u jednom ovaj da kažem našem crkvenom organizmu. I mi se trudimo da u tom delu i kao parohijska zajednica na nekim nižim da kažem nivoima pomažemo onima koji su u parohiji. Trudimo se Mi smo našu decu, evo, praznike Božića, i time ću da završim, odgajali recimo na stvarima ljudi koji su nama poizemljivali stvari, stvari, govorimo o ono o čega se nosi, i to dalje kanalisali. To je možda jedan najmanji prikaz na koji način može da bude manifestacija Božića, da ono što nam se omali, a što bude potpuno podesno da se nosi, daruje nekom drugom. I nije sramota nositi takve stvari, Nije teško odvojiti jednu konzervu, nije teško dati jedan slatkiš za jedan osmeh, tako se zvala akcija koju smo imali pre otprilike na desetak dana. Eto, to su sve neke stvari koje baštini Božići. Hristo se rodi. Da, istinu se rodi. Hvala vam mnogo. Još jednom što ste izvoljili vremena za naše gradoce. Hvala što je cijela porodica odvojila vremena i prenesti nam deo portične atmosfere ovde, podeli deo vašeg slobodnog vremena sa nama. Ovo je vaš najveći uspeh. Mogu, hvala. <laughs> Mogu slobodno da kažem. Ovako lepo vas i fina deca. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Hvala vam. Uh, u ime televizije Zona Plus, naravno srećan Božić, neka svetlo svitlemske pećine obasje vaš dom i čuva vašu porodicu. Hristo se rodi, vajstinu se rodi.